I veoma sam ponosan na ovo što smo danas u Rumi uradili. Ovo je četvrta fabrika koju ja otvaram, peta, ako se ne varam, Slađane, u poslednje 4 godine koju smo u Rumi otvorili. Ovde se zapošljavaju ljudi iz okolnih 6 sremskih i mačvanskih opština i dobar posao smo napravili. Vajvaj je fenomenalna firma, reč je o milijarderu iz Nepala, Indicu koji čudesan posao radi. Oni će da šire svoj posao, video sam ja po njegovom sinu, već smo mi tu počeli određene razgovore, ali ne mogu još da vam govorim dok to ne zaključimo, dok to ne završimo. Tako da, polako ali sigurno sve stvari idu na bolje, uskoro ćete čuti odluku o značajnom povećanju i plate i penzija. Isto to mislim da ćemo imati sledeće godine još lakše sa mnogo većim rastom. U ekonomiji ne vidim velike probleme, stvari će ići na bolje, ljudi će moći da osjećaju bolji život i to u svakom mestu u Srbiji. Ovo je bilo jedno od mesta gde ste pre 3-4 godine imali uvek 500 miliona minus u opštinskom budžetu, danas ne postoji dan kada imaju manje od 200 miliona na računu, tako da i to govori koliko su promjene dobrodošle i koliko je situacija lakša i bolja. Pa vrlo, ja mislim da mi Srbi nikada nismo zadovoljni. To ima svojih dobrih i svojih loših strana, dobrih strana. Dobra strana je ta što uvijek želimo bolje, što uvijek želimo više. Što i kad osvojimo srebrnu medalju u nečemu na evropskom ili svetskom prvenstvu, mi nismo zadovoljni, jer nismo zlato osvojili. Ali da li je bolje nego što je bilo ranije, pa mislim, neuporedivo je. Kada sam postao ministar odbrane, nismo imali ni jednu 29-ku, imali smo jednu plus jednu 20-jedinicu i dve van resursa 29-ke. Mi ćemo uskoro imati u resursu, kako se to kaže, dakle, operabilnih 10-29-ki, što je za air policing, dakle, za obavljanje policijskog posla u vazduhu, ali rekao bih, u poređenju sa regionom, ubedljivo najznačajniji broj, ali nećemo da stanemo na tome zato što želimo da se građani naše zemlje osjećaju sigurno. Mi nikakve sukobe nećemo, ne želimo, ali hoćemo da budemo sigurni da smo u stanju da zaštitimo, sačuvamo i odbranimo svoju zemlju. Nemojte da zaboravite da sam više puta rekao i kada sam o tome govorio, onda sam bio izložen podsmesima, napadima, kako nikada neće da dođu migove. Videli ste da ih nisam čak ni čekao na aerodromu, zato što podrazumeva se da kada nešto narodu i građanima kažem da sam se dogovorio sa predsednikom Putinom, to znači da će to biti urađeno. Ja ću preko sutra imati važan telefonski razgovor sa predsednikom Ruske federacije, dakle, razgovarat ću sa Vladimirom Putinom u subotu. U subotu ću razgovarati sa Vladimirom Vladimirovićem, zahvaliti se na pomoći, jer smo to dobili pod najpovoljnijim mogućim uslovima. Mi ćemo nastaviti da jačamo svoju armiju. Vojnici će biti zadovoljni, imaće značajno, veoma značajno povećanje plata. Da li je to dovoljno? Nije. Ali i sledeće godine kada dođe, kumulativno kada računate, bit će značajno više. Već sada oni nemaju manje u odnosu na ono što su imali pre smanjenja, sad će imati značajno više. Tako da, ja verujem da je vojska danas mnogo jača, a 20. oktobra imaćete priliku da vidite ono što sam takođe vam obećao. Podsjetit ću vas kako treba da izgleda opremljeno 1500 vojnika naše specijalne brigade, ali vidjet ćemo da li će biti još nekih. Ja mislim da su rezultati dobri u svim oblastima, pre svega što se ekonomije tiče. Imamo teške političke probleme, ali njih rešavamo i čini mi se da uspevamo u tome, tako da stiče mog odnosa prema gospođi Brnabić, isto mislim o njoj što sam mislio i kada sam je predlagao. Ljudi rade vredno. Pogledajte, ljudi, ovde nije bilo ni jedne fabrike. Svako od ovih fabrika koju ste vi prošli ovde. E to je taj grozni ovakav i onakav Vučić. Svako od tih fabrika otvorio, ni jednu nije zatvorio. A sve one što vidite tamo zatvorene, u Niš kad odete, 7 fabrika, 6 Vučić ili otvorio ili uradio kamen temeljac, pa tek treba da budu otvorene. 6 od 7. Ovde 5 od 6, ako se ne varam. Mančiću. Ja sam 4 nove, a 5 je kao renoviran, obnovljen. Dobro. Tako da, ja mislim da je to ono što je najvažnije. Mislim da to ljudi vide. Vlada radi dobro, rezultati će biti dobri. Videće to ljudi po svom novčaniku. Videće to po svom novčaniku. Svake godine će da vide po svom novčaniku.
mi više ne pričamo. Kako me sad ne pitaju, a kad ćete da vratite nešto? Pa je, pošto smo već vratili, pa sad više nema, kad ćete da vratite? Pošto ne znam kako smo mogli da vraćamo nešto što nije postojalo. Neko se dogovorio na partijskom kongresu da plaća nešto što ne postoji. E, zato smo propadali. Zašto im je bilo važno kako će da izađu pred novinare da im nešto kažu, a ne kako će stvarno politiku da vodi i kako će ekonomija zemlje da vodi. Što se tiče posete Erdogana, očekujem mnogo od te posete. Očekujem mnogo, verujem da ćete se sami iznenaditi važnim poslovima koje ćemo da obavimo za Srbiju. Mi želimo da imamo dobre odnose sa Turskom, sa Turcima. Ne zaboravite da njihove fabrike od Vladičinog Hana, Krupnja, Žitorađe, Leskovca nam bukvalno drže ta mesta. Bukvalno nam drže ta mesta u životu. Do Lebana, gde ćemo za mesec dana da idemo da otvorimo novu fabriku. Očekujem mnogo novih investicija i želim sada da vas obavestim, kao što sam vas obaveštavao za migove, pa mi niste verovali, kao što sam vas obaveštavao za Beograd na vodi, aj sad i mi što smo ćoravi ovako pa vidimo, da su lagali, dakle, i za mnoge druge stvari. Tako sad želim da obavestim ljude u Kraljevu i Loznici da za njih dolaze bolji dani. U Kraljevu, Gorane, ispravi me, dve fabrike idemo. Obe će biti sa 1.000, 2.000, 1.500 zaposlenih. Time rešavamo stvari u Kraljevu. Pri kraju smo da se potpišu ugovori, ali ovo već smem da vam kažem zato što smo gotovo sve završili. Ja sam sinoć bio sa jednim od tih turskih investitora i potpisat će se memorandum kada dođe Erdogan. Očekujem da potpišemo za goveđe meso, da potpišemo za suncokretovo ulje. Zašto? Zato što šta smo mi radili? Jer su tu carine između 50 i 120%. Mi smo davali to na crno ljudima u Bosni i Hercegovini, a oni iz Brčkog prebacivali u Tursku jer su oni imali pravo na bescarinski izvoz. Nismo mi, onda vam se ispostavi da je Bosna i Hercegovina veliki izvoznik suncokretovog ulja. Oni nemaju ni jedan suncokret tamo. I sve je to bilo špekulantskim kanalima izvoženo odavde iz Srbije. Sad ćemo da imamo direktan izvoz za Tursku i moći da zarađujemo, kao i sa goveđim mesom i tako dalje. To je što se Erdogana tiče. Pitali ste me za Kosovo. Kao što vidite, moj oprez je bio tačniji, bolji i preciznije govorio o istini koja ima većinu u UNESCO-u od velikog optimizma Badžeta Pacolija. I sad pitam gospodina Pacolija, gde mu nestade onih 15 država koje mi je pomenuo u hodniku? On i Jeremić, pošto su se hvalili međusobno velikim aktivnostima, izgleda sa svim tim aktivnostima im nije baš išlo najbolje, tako da još dve godine će morati očekati. Ja mislim da će i te dve godine i posle te dve godine opet da govore da su 15 novih nabavili, ali neće da idu na to. Tako da nisu imali gotovo nikakvu šansu, ali ćemo mi uvek da držimo oprez i da se borimo za očuvanje naših manastira, naših crkava i naše kulturno-istorijske baštine na Kosovu. Imali ste još jedno pitanje? Nisam razumeo, ko su slobodni mediji? Ti što ne smeju da objave da vas je udario pesnicom u glavu. A smeju da vas pogledaju u oči danas i da vam kažu da vas nije udario. Oni koji su govorili da vas nije udario pesnicom. Da vas gledaju u oči ti što su mnogo slobodni. Pa vi što vidite razlike između nas i njih je u tome, političara govorim, u tome što ja njima na svako pitanje odgovorim. Na svako. I nikad nisam rekao, ej, vi iz N1 koji, ili neki drugi koji me cenzurišete, napadate svaki dan, vama neću da odgovaram. I još da imam podršku svih vas ostalih ili ne znam koga već, za to što ću tako bahato prema njima da se ponašam. Ne, ne, moja obaveza kao javnog radnika da odgovorim na njihovo pitanje. To što ja neću da idem kod njih u studiju, neću da idem, eto, ne sviđa mi se. Ne pada mi na pamet. I neću, samo sekundu, samo sekundu. Ali da odgovaram na pitanja, pa moram da odgovaram na pitanja, svakoga. Moja dužnost da odgovorim na svako pitanje i kao što vidite, nijedno pitanje ne mogu da namestim. Vi mi postavljate pitanja i lepa, i ružna, i loša, i dobra, kako god hoćete. I to je civilizacijska tekovina, demokratska tekovina vlade, vlasti, predsednika Republike. Voleo bih da se neki drugi ugledaju na to i da budu u stanju da odgovore na pitanja. A moje pitanje za vas je, Gordana. A zamislite, samo zamislite tu situaciju, da je iz mog pištolja neko ubijen. Kažite mi, pošto poznajete sve ove ljude ovde, da li bih mogao ne da se pojavim ovde, nego na bilo koje mesto u zemljenoj kugli, da mi ne bi skočili i na vrat i za vrat,
sa tim pitanjima svaki dan po ceo dan. Pa, neko će reći što je pravna država. I ja ću da vas pitam isto. Samo zašto ne odgovori. Nije pitanje pravne države. Pitanje je zašto ne odgovoriš na to. Samo nam reci, je li to ili nije to. Ništa više. Nije sve u ovoj zemlji da će neko bude uhapšen ili neće. Da su imali valjda dovoljno dokaza, rešavali bi to ranije. Očigledno da nema. Čak i ako budu uhapšeni, bivaju pušteni. Ili čak i ako budu uhapšeni, uvek su politički progonjeni. Što ste dobro primetili. Šta da radite? Video sam, sad sam video te novine Miškovićevi i Đilasove, kako zove Vreme. Koliko ima 100 strana, nemam pojma koliko, 90% je protiv Vučića, ovo ostalo su hvalospevi Đilasu i Miškoviću. Ne zna se kojeg više vole. Ali to je u redu. Ali on ovde dolazi ovde. Video sam ga ispred, nije ovde. Video sam ga ispred tamo. Pa slobodan čovjek izdržao kaznu svoju. Šta biste da ga uhapsite ili ubijete ponovo? Jel vam se obraćao nešto? Jel vam se mešao u nešto? Jel vam smetao nešto? Jel vas napadao nešto? A šta biste da ga vežem u okove? Da ga ubijem? Jel se mešao u politiku? Jel se mešao u bilo šta? Hoćete da ga vežem u okove? Da ga ubijemo? Šta da uradimo? Jel to želite? Pojavio se na skupovima Srpske napredne stranke pa na otvaranju fabrike. Ima pravo kao građanin. Pa biste, nije se pojavio na otvaranju fabrike, nego se pojavio tamo ispred... Ispred kapija. Ispred kapija da bi me pozdravio. Pa da ga ubijemo. U to mislite da je rešenje. Šta biste vi sa N1 da uradite? Objasnite mi šta je to što biste vi želeli. Šta je to što smatrate da treba da uradimo? Čovjek je odslužio kaznu, neću da ulazim u pravnu prirodu samog tribunala. U takvom tribunalu odsluži ono što su mu rekli da treba da odsluži. Šta još treba da uradi? Šta još očekujete da treba da uradi? I on i svi mi. A zato će Gotovina da bude predsednik ako nekome zatreba. Ali je problem zato što će neko da stoji na 5 kilometara od nekoga. Nema nikakvih dokumenata. Oni su dali medijima papire. Nema baš nikakvih dokumenata. Nema baš nikakvih dokumenata. Video sam da medijima nisu odgovarali na pitanja. Što niste ni zapazili. A inače, jedini nadležan da vam da pravi dokument, jedini nadležan je Ministarstvo unutrašnjih poslova i to možete da uzmete iz biračkog spiska i da proverite sve, bez ikakvih problema. Dakle, vi kažete da su falsifikati to što su oni... Ja uopšte ne govorim da su falsifikati, ja kažem da su lažovi u pitanju. Kakvi falsifikati? Hoću ću ja da ulazim u pravnu prirodu onoga što oni sami rade ili ne rade. Ja samo kažem da oni znaju da oni lažu. Ja znam od koga mogu da se dobiju podaci. I ko je doseljen? Znate nekog ko je doseljen? Znate nekog člana koji je doseljen da bi glasao negde za nešto? Nije nego morate, znate, postoji nešto. Ni sami ne verujete u to, ni oni ne veruju u to. Nego je morao, pa znam ja da vam kažem, lažovi po prirodi. Nego se sastali tamo da bi imali razlog da pozovu nekog da izađe na ulicu, pošto ljudi će kao, čekaj bre, što opet izlazim na ulicu da glumim, ne znam ni ja šta, 2-3 meseca da šetkam i opet ništa. Pošto videli ste da sam im sve zahteve ispunio prošli put. Naravno da nisam ni jedan i neću nikad. Neću ulica da upravlja ovom zemljom, nikada. Nego će narod da upravlja ovom zemljom na izborima. I znali su oni odmah da lažu. To su vrlo proverljivi podaci. Imaćete manju razliku, uvek je ta razlika između 6 i 8 hiljada na godišnjem nivou, za toliko vam se uveća Beograd. Nažalost, zbog činjenice, jer su to uglavnom migracije iz drugih krajeva Srbija, nezasnovano na našem većem natalitetu, ja bih voleo da se Beograd uvećava zbog mnogo većeg broja dece koje se rađaju u Beogradu, a ne zbog toga što nam se doseljavaju ljudi iz Pirota, Leskovce, Loznice i tako dalje, ali to je proces koji dalje traje. Srećom u nešto manjoj meri nego vreme kad su Janković, Đilas, Prelević i ostali vedrili i oblačili. Dobro. Što se tiče gospođe Grabar-Kitarović, naši kabineti su u kontaktu. Želim da gledam u budućnost i želim da verujem da je moguće da napravimo odnose boljim, ali mera naše saradnje ne sme i nikada neće biti mera poniženja građana Srbije i srpskog naroda. To je sve što imam da kažem. Dakle, ako bih komentarisao izjave Jandrokovića, Plenkovića i mnogih drugih, čini mi se da dva dana ne bismo otišli odavde, tako da to je sve što mogu da kažem. Verujem u veću odgovornost, ozbiljnost i posvećenost boljim odnosima.